A Srbija je bez sumnje zemlja vaterpola. Naši najbolji vaterpolisti su šampioni Evrope, šampioni sveta, svetske lige i olimpijskih igara. Po svemu sudeći, delfini ne moraju da brinu ni za budućnost. Zbog čega naša juniorska vaterpola reprezentacija je osvojila titulu šampiona Evrope na nedavno održanom takmičenju u Holandiji, a ovi mladi šampioni su i naši gosti. Ovog jutra sa nama je kapiten Radomir Drašković i njegovi saigrači Filip Radojević, najefikasniji igrač finala, i Nikola Radonjić. Dobro jutro, momci, dobrodošli. Dobro jutro. Medalje oko vrata, osmesi su na licima, sa razlogom, naravno. Onako, kažu, najjednostavnije, a opet najteže pitanje posle ovako velikog uspeha. Kakvi su utisci? Sad je ono uobičajen odgovor, još nisu se slegli utisci. Naravno, i dalje smo pod euforijom. Pre samo dva dana igrali smo finale. Zabeležili smo još jednu zlatnu medalju, treća u nizu. Već treće leto branimo juniorsko, osvajamo juniorsko zlato. I zaista smo presrećni što smo nastavili tim koracima kako su krenuli naši stariji i naši seniori i naši prethodnici u juniorima. Dakle, samo smo nastavili taj niz. Mislite već imate put pa vam je lakše? Pa, sa neke strane je lakše, sa neke strane je teže. Da, pričat ćemo još o tome koliko je za vas motivacija, odnosno odgovornost, to što mi jesmo zemlja vaterpola. Evo, kada pogledamo rezultat protiv Italije 12-9, po rezultatu bi se reklo da je to bila vrlo jednostavna, ubedljiva utakmica, ali vrlo često rezultat na utakmicama ne svedoči baš dobro tome kako je bilo na terenu, odnosno u bazenu. Pa kako je bilo igrati ovo finale? Pa, u suštini, dobro ste rekli, znači rezultat uopšte nije zapravo pravo videlo onoga koliko smo se mi zapravo borili u suštini. Tako da mislim da smo bili najspremnija ekipa, definitivno na tom prvenstvu, i ne vidim nijednu ekipu koja je mogla da nas spreči tome da osvojimo zlato, što nam je bio zaista cilj od samog početka leta. Pripremali smo se na dobrih tri meseca, zaista su bili teški treninzi, nije bilo ni malo lako, ali na kraju mislim da ovo zlato oko vrata i vredilo je odricanje, to je definitivno. Je li vam finale bilo baš najteža utakmica ili ste u toku prvenstva imali neke teže protivnike? Ne, ja mislim da finale nije bilo najteža utakmica. Mislim da je najteža utakmica bila u četvrtfinalu, zato što je tada najveći pritisak. Kada već govorimo o pritisku, naravno, priča se o našem vaterpolu timu kao najboljem timu ne samo u istoriji naše zemlje, nego u istoriji sporta. I zaista su ovog sporta. I zaista su osvojili sve što može da se osvoji, možemo tako da kažemo. Nedavno i olimpijski šampioni, samo im je to nedostajalo. I da li se vi osjećate kao da treba da budete naslednici? Da li vam je to motivacija ili promišljate o tome kako je to preveliki pritisak, pa imate pomalo i tremu? Pa, sigurno da je velika motivacija biti član ekipe Srbije, jer svima nama želje da se nađemo u toj ekipi u kojoj su takvi šampioni i svi ćemo da se trudimo da damo svoj maksimum kako bismo se što prenašli u takvoj situaciji, da branimo čast takve ekipe i takvih šampiona. Spremate se već za sledeće izdanje letnjih olimpijskih igara. Sad svi imate koliko? 19 godina, tako do 19 godine selekcije, tako da ćete baš stasati za to. Razmišljate već toliko daleko ili ste još uvek pod utiskom od ovih događaja od pre nekoliko dana? Pa još uvek je možda rano za to da se priča, ali još uvek smo euforični što se tiče ovoga, ali... Ali kažu da vrhunski sportisti vide daleko, da imaju velike ciljeve, pa onda sitnim koracima stižu do njih. Nemojte biti tako skromni. Odgovarate mi ćutanjem, momci. Ne smemo ovo da pričamo. Dobro, dobro. Možda se niste... Svako od nas ima svoj san, ali naravno korak po korak. Pa malo i treba i sreće da posluži, malo da se poklope. Dobro, delujete pomalo i umorno, što je negde potpuno opravdano s obzirom na to kakvih nekoliko dana je bilo za vama. Ali kada govorimo o dobrim timovima i o tome šta je potrebno da bi tim beležio vrhunske rezultate, to nije dovoljno samo da imamo vrhunske sportiste. Potreban je pravi tim, potrebna je hemija, potrebno da funkcionišete dobro i u bazenu, i u slačionici, i uopšte da provodite vreme jedni sa drugima kako biste se dobro uklopili, znali šta možete da očekujete jedni od drugih. I kakva je uloga selektora? Izuzetno bitna.
pogotovo i mlađim kategorijama, kada polako trebamo da stasavamo, da se sjedinjujemo, da još se ne poznajemo toliko kao što se poznaju naši senijori među sebe. I zaista uloga selektora je možda čak i najbitnija za uspeh u mlađim kategorijama. Baš smo komentarisali pre neki dan, nas dvojica smo dosta ekipa, promenili dosta kategorija, uzraste različite i ni jednoj ekipi nismo doživjeli ovakvu zaista neku hemiju, neko prijateljstvo gde smo mi zaista celo slobodno vreme tokom celog leta nas 13 boravili zajedno. I onda nije neobično što ovakvi rezultati. Na kraju kad je najteže mi smo se skupili, bodrili, nije bilo ni jedne trunke negativne neke atmosfere, negativne energije i to je svakako pomoglo. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Podelili sa nama svoje utiske, vrlo skromno sa nama podelili svoje ambicije. Želim vam sve najbolje, još jednom čestitke za ovaj zaista veliki uspeh.